Predsjednik Republike Srbije, Aleksandar Vučić, obišao je večeras radove na novoj COVID bolnici u Kruševcu, nakon čega se obratio medijima. Predsjednik Srbije, usled teške situacije sa koronom, rekao je da je Beograd blizu zatvaranja. Očigledno smo sve bliži zatvaranju. Gledat ćemo da pomognemo ljudima u turizmu, rekao je Vučić. Vučić je rekao da očekuje da javni dug bude smanjen do kraja godine. Ako budemo morali da zatvaramo, a očigledno je da smo sve bliži tome, gledat ćemo da pomognemo ljudima u turizmu i ugostiteljstvu. Da li će to biti još jedan minimalac, vidjet ćemo. Rekao je predsjednik Srbije i dodao da je nešto ostavljeno za crne dane i da ljudi treba da budu zadovoljni zbog toga. Na pitanje o proterivanju ambasadora u Crnoj Gori, Vučić je rekao da su odnosi između komšija i prijatelja više od konvencija i dodao da su zbog toga odustali od proterivanja ambasadora Crne Gore. Ne treba da se ponašamo kao dva ova na brvu. Naše je da pokažemo prijateljske i bratske odnose i mislim da je odluka u tom smislu ispravna, rekao je Vučić. Kada su u pitanju prozivke na račun doktora Kona, Vučić je rekao da se ti ljudi bore svakoga dana za naše građane. Razumem da nama u Srbiji mnogo toga smeta i da moramo da pronađemo krivca za sve. Doktoru Konu su prvo prebacivali poreklo, do toga da ništa ne zna i da se ne razume. A ko se razume, kritikuju ga. Oni koji su pozivali ljude na ulicu, a posle toga smo imali pakao u bolnicama, rekao je Vučić. On se zapitao šta je za to kriv doktor Kon, ali i ostali članovi štaba. Oni nisu ništa krivi, mi moramo uvek da pronađemo krivca, a ti ljudi su zadužili ovu zemlju ogromnim radom i trudom. Ovo što mi radimo, kad smo mi to izgradili neku bolnicu u Srbiji, kada se to dogodilo posljednjih 30 godina, zapitao je Vučić. Ističe se da ništa se nije gradilo i dodaje da je sada ponosan na ovu bolnicu i radnike. Oni se bukvalno ubijaju da urade svoj posao. Plašili su se što kasne 2 dana, pola ih je bolesno, rekao je Vučić. Predsjednik je dodao da u Kruševicu prostor koji pripada kasarni Rasina, druga COVID bolnica koja se gradi, posle one u Batajnici, i dodaje da bi trebalo da bude gotova do 15. decembra. Nije ni malo lako. Kompanija koja gradi se prvi put susreće sa ovakvim izazovima. Ovdje će poseban objekat biti za angio salu. Ovdje je izvesno da ćemo 20. svakako završiti, ali se nadamo da će već do 15. biti gotovo, rekao je Vučić.